Učesnici reality elita Teodora Delić i Nenad Macanović Bebica iza sebe imaju noć. Prepunu svađa i rasprava. Uprkos ovome, ovaj par je odlučio da svađu ne nastavlja, već da preko nje pređe. Ali Bebicina nesigurnost i ljubomora Teodori ne daju mira. Teodora je zamerila Bebici što je stalno ljubomoriše i prigovara za sve u vezi sa Nemanjom Gačićem i zapretila mu je da će da raskine sa njim ako ne prestane, ali on nije pristao na to. Hoćeš li da prestaneš da radiš to? Opet meriš da li sam gledala. Ako mi se zakuneš, onda ćemo da nastavimo vezu. Ako ne, onda neću da budem sa takvom osobom. Zakuni se, rekla je Teodora. Neću da se kunem, rekao je Bebica. Onda više nismo zajedno. Boli me više k za sve. Ja neću konstantno da se nerviram ovdje zbog tebe, rekla je Teodora. Ponovno zauvek Teodora zbog ispada ostavila Bebicu. Onda neću da budem sa takvom osobom.